Danas je sa nama dr. Đorđe Vučković. Došao je kao doktor matematike, a mi smo ga ispratili pre 3 godine, kao studenta doktorskih studija u Belgiju, u Gent, i eto, vratio se. Naša priča će biti naravno i o studijama i o tome kako se sad osjeća kao doktor nauka. Čestitam pre svega na najvišem akademskom zvanju koje si stekao tamo. Hvala mnogo i pozdrav za gledalca. I sad, naravno, pitanje je kako je to bilo u Belgiji i šta je se bilo protekle 3 godine, pre svega u ovom profesionalnom planu, i da li je Gent i te studije tamo, da li su opravdale tvoje očekivanje? Sad imao sam vremena, pošto se desilo što sam doktorirao pre nepuna 2 meseca, imao sam vremena da sumiram utiske i da razmislim o tim doktorskim studijama, i mogu da kažem da zaista jesu ispunili moje očekivanja. I tim pre što je bio jedan izazov veliki, s obzirom na to da su drugačije koncipirane od doktorskih studija matematike kod nas. Zato što je reč o naučno-istraživačkom radu i dakle nema nikakvih ispita. Tako da i meni samo pre nego što sam želao da odem na doktorske studije, bilo mi interesantno kako će to izgledati, kako će izgledati taj naučno-istraživački rad. I imao sam prilike, eto, 3 godine da se njime bavim, i uspeo sam u tome da dobijem diplomu. I veoma mi je drago zbog toga. Dobro, da samo podsjetimo, ti si otišao tamo po pozivu ili preko nekog konkursa, kako to izgledalo, pošto to je bila pura stipendija bez nekih tvojih obaveza radnih tamo? Jeste, da. Po pozivu profesora Jasona Windasa, tamo sam se priključio njegovom timu. Bio sam angažovan na njegovom projektu, istraživačkom projektu, iako sam imao kooperaciju i sa ljudima u Srbiji. Tako da bila je da puna stipendija. To što se tiče samih doktorskih studija u Belgiji, taj koncept je nešto drugačiji. Dakle, to je, u suštini nisu toliko studije koliko je to jedna sinteza studija i rada. Dakle, ja sam imao paralelno status studenta doktorskih studija, a istovremeno sam bio i zaposlen kao istraživač na univerzitetu i sa svim onim pravima koje imaju radnici, odnosno ono što imaju studenti. Da li se taj doktorat iz Belgije priznaje kod nas? To je veliko pitanje, vidjet ćemo, nadam se da se priznaje. To je načelno, naravno, da diplome se priznaju, samo mislim da treba da prođe izvesnu proceduru. Nostrifikacije moguće. Si ti počeo i ovde da pripremaš doktorat na fakultetu u Novom Sadu, gde si bio asistent? Na fakultetu u Novom Sadu sam bio student doktorskih studija, ali sam bio daleko od doktorata s tim, zato što su studije u Novom Sadu koncipirane, dakle prvo idu ispiti na doktorskim studijama, tek onda istraživački rad. Tako da sam ja deo sa ispitima manje više okončao, a istraživački rad sam tako reći nastavio u Gentu, tako da sam imao jednu sintezu, 2 različita pristupa doktorskim studijama. U Novom Sadu si bio predavač, to smo rekli asistent na fakultetu, i to ti je dosta dobro išlo. Završio si taj fakultet sa prosečnom 8.10 i nekako je bilo logično da ostaneš na fakultetu. Kako ti se dopadao taj posao sa studentima? Pa imam ja iz pedagoškog i uopšte tog nastavnog iskustva. Radio sam i u srednjoj školi, radio sam i na Prirodno-tehničkom fakultetu i na fakultetu tehničkih nauka. Tako da to jeste bilo jedno lepo iskustvo rada sa studentima. Međutim, stvar je u tome da doktorske studije kako su i same uključuju, dakle, jednu nastavni naučni proces, i onda je taj nastavni proces vrlo često ide i na uštrb ovog naučnog. Prosto previše studenta i onda neko ko želi da se posveti zaista nastavnom procesu, veoma teško može da postigne sve to. Ne stiže se da se uvek usklade. Ne stiže da se usklade. Kako bi najjednostavnije mogao da nam kažeš o svojoj doktorskoj tezi? To vjerojatno nije lako u nekoliko rečenica, ali o čemu se to radi? Ja sam i razmišljao, to bio praktično moj poslednji zadatak na doktorskim studijama, da na javnoj odbrani doktorske teze
istaknem ono što je, da pokušam da dođem do onoga što sam ja radio od početka za nekoga ko nije ekspert u oblasti i to mi je bilo izuzetno teško za 45 minuta da objasnim, tako da je vrlo teško sada će mi biti za nekoliko minuta, ali mogu da kažem da je to oblast matematičke analize i jedna tema koja je dosta ovako popularna bila ovih decenija, to je oblast ultradiferencijabilnih funkcija i dao sam jedan svoj doprinos rešivši određeni broj problema koji su se pojavljivali prilikom izvesnih teorijskih pokušaja da se dođe do određenih rezultata. Tako da sam ja radio na ultradiferencijabilnim funkcijama i takođe i kod pseudodiferencijalnih operatora imao sam svoj, da kažemo, svoj doprinos koji sam izlagao na konferencijama i u radovima. To se zvuči vrlo apstraktno, jest. Ali pojava je ne tako nova, da i tako apstraktne stvari se izlažu i u naučnim krugovima na popularan način. Ne samo u naučnim krugovima, nego gotovo na zapadu je prisutno ono da se doktorska teza izdaje u nekom onda obliku, da kažem, literalnom ili književnom i da bude prijemčiva za širu populaciju. To je u filozofiji, na primjer, slučaj i u nekim isto apstraktnim oblastima života. Ne znam koliko je to moguće u matematici, ali kod drugih nauka je vrlo prisutno to povezivanje sa, tako da kažemo, nekim marketingom, komercijalom. Mm-hmm. Kako ti se to čini? Je li to opravdano i da li je bez toga moguće uopšte? Pa, to je dosta, verovatno dosta izazovno. Ja sam imao prilike, evo sada, na kraju izrade, 45 minuta, izrade teze da to naučno popularno prikažem i to je zapravo vrlo, vrlo teško. Vrlo teško, ali ja bih zaista, s obzirom na to da ponekad kao hobi mi je i pisanje, volio bi nešto od toga da uspem i da izvedem, da nekako na neki način prepričam ono što sam uradio kroz priče. Iako to naravno treba prevelik broj metafora, verovatno. To je bilo neka science fiction. Da, verovatno bi bilo science fiction. Da. Kada sam prijateljima i kolegama rekla da ću pričati s tobom, i pošto znaju gde si bio i tako dalje, pitanje je bilo da li si se vratio u Srbiju, da li si se vratio, ili si došao u posetu ili na godišnji odmor ili tako nešto, pa sad pitanje je da li si se vratio. Pa da, ja sam vratio, sam se vršio, sam posao u Belgiji, završio sam ono što mi je bilo zaduženje, tako da sam sad došao u Srbiju i sada vidjet ćemo šta će se dešavati, kako će situacija biti. Ali volio bi da ostaneš da radiš. Naravno da bih volio da pomognem svojoj državi i sa onim znanjem koje sam stekao u Belgiji i sa onim znanjem kojim već raspolažem da pomognem svojoj državi. Nekakav plan konkretan za sada, a što se tiče tog profesionalnog dela, nemaš? Pa nemam, osim da nastavim manje više, da imam tu svoju zonu komfora koju sam imao, da uspem. Imao sam, dakle, u Srbiji jedno iskustvo nastavno, ovde sam u Belgiji stekao jedno naučno iskustvo i sad bih voleo da te dve stvari budu integralni deo mog budućeg posla. To znači da ako bi bilo moguće da radiš kao asistent, kao docent i kako to već ide na fakultetu? Ako bude moguće. Dobro, to je Novi Sad, Beograd i tako dalje. Ne bi birao grad Beograd. Ne bi birao, nemam preferencije. Ja sam školovao se u Novom Sadu, odrastao sam u Beogradu. Nemam neku tu vrstu preferencije, oba grada jednako volim. A zahvaljujući internetu možemo da pročitamo, to si sam pomenuo, neke svoje književne radove, ali i učestvovao si u izdanju nekih, nešto što radila kancelarija za mlade i tako dalje, imali smo priliku i da čujemo i to je bilo nešto javno, ali i onaj ko je na društvenim mrežama ima priliku da pročita tvoje priče. Koliko je to otprilike priče, meni se čini da ih ima, možda čak i za zbirku. Pa to sada zaista ne znam koliko bi ta zbirka imala strane, imam tako 12-13 priča koje sam napisao tokom mog boravka. S obzirom na to da se time bavio dosta ranije pisanjem, a sad sam u Belgiji imao vremena to malo da se potrudim oko toga. To je 12-13 priča samo od kako si u Belgiji, to misliš? Da, od kako sam u Belgiji. Uh-huh. Tako da, to su, neke su dosta, neke su duže, neke su kraće, neke su eseji, tako da nije baš ako heterogena struktura, ne mogu da kažem baš da je tematika ista, ali
Ni forma onda ni, nije ni, ni ista. forma nije ista, tako da vidjet ćemo kako će se to stvari razvijeti i kako će biti interesovanja. Volio bi nekako da imam neku vrstu tematske celine. Dobro, sve su, u stvari ne, neki su nostalgične i pretpostavljam da su autobiografski. Pa ima autobiografskih, ima onih sa delovima autobiografskih, s obzirom na to da ipak takve stvari najlakše pisati. Tako, najlakše je, tako da kažem, dobiti inspiraciju, najlakše je biti inspirisan onima što osjećaš, o čemu razmišljaš i tome slično. E sad, naravno, to je kako tu obličiti, to je već druga stvar. Jedna koja je zgodna da se pročita, pošto je kratka, a duhovita je, bio jedan matematičar koji je bio tužan svaki put kada bi mu neko rekao da nije znao matematiku, nakon ćao, ćao, čime se baviš razgovora s nepoznatim licima. I na kraju je preminuo, što je sreća, jer nije mogao da čuje kako obducent Dogasecka govori da nikada nije znao matematiku. To je, da. Sudbina matematičara. Pa to je, nažalost, tako, sudbina nas matematičara. Imao sam prilike da pričam sa ljudima i da to, bar što se tiče predrasuda, u ovakvom kratkoj formi i u formi priče možemo tako da je izložimo, da zaista ljudi vrlo često nam se ispovedaju, iako su mi sasvim svesni kako izgleda ta nekako raspodela onih koji vole matematiku, da nas ipak ima malo i da je to sasvim prirodno da ljudi ne vole, da nisu zainteresovani, nema nikakve potrebe. Nema da. Nikakve potrebe. Ali može se stao sve vremeno da se matematika može da nauči kao igra neka. Da, ja i dalje smatram to, i dalje smatram da je to kao jedna igra i da praktično imamo niz pravila, niz zaključaka, dakle pravila, a između njih stoji logika i stoji način zaključivanja. I sada potrebno je ovladati tim zakonima rasuđivanja, zakonima mišljenja i to je moguće naučiti. E sad, ono što ne znam da li je moguće naučiti, to je ljubav prema matematici, to je taj neka unutrašnja motivacija, osjećaj tog zadovoljstva prilikom dolaska do zaključka. I to je ono što zaista je neophodno da bi se ovaj posao mogao obavljati sa zadovoljstvom. A talent? Ja ne znam, dosta dugo razmišljam o tome. Ja to zovem ljubav prema matematici, ne bih baš to definisao kao talent, ovako čisto lično. Dobro. Tvoje priče su izazvale pažnju, mislim, ne samo nas koji čitamo na mrežama, nego i tako i stručnih lica. Tako ima jedna profesorka srpskog, kaže da bi mogla da odobjaviš, a i da je relaksiraju prilično. Evo mi je. Da. Pozdrav. Da li bi to moglo da te podstakne možda da napraviš stvarno neku zbirku? Da, prilično, tako da to povratne informacije uvek volim čitavaca koji mi kažu kako mi... Da li su, šta im je zanimljivo, šta im je bio, da kažemo, šta je bila manjkavost i tako dalje, ali prosto, ja, tokom pisanja priče, meni je osnovni moto da se ja zabavljam, prilično se zabavljam gradeći tu fabulu, tako da radim i sopstveno zadovoljstvo, ako neko uživa u tome, meni još draže. Znači, nije došlo do ove faze kako si napisao, odštampam svoje priče, ukoričim i kopiram ih, drugare od njih, neke od njih ilustruju, od toga napravi prezentaciju i štrudla s makom za goste, plan. To još nije. To bi bio jedan optimistični plan i tako da bilo bi vrlo lepo realizovati. Mislim da nije takav plan sa štampanjem i koričenjem bez neke lekturisanja i tako dalje. Mislim da je izvodljiv. I desit će se jednom, pretpostavljam. Da, pomenuli smo to na društvenim mrežama, to znači da koristiš društvene mreže, nemaš ništa protiv tog načina komuniciranja, imaš povratnu informaciju u kratkom roku. Da, to je dosta jednostavan način, pogotovo što sam bio odvojen od svojih prijatelja, da komuniciram sa njima za vrlo kratko vreme, da popričamo i da pijemo kavu. Da. Prijatelje imaš ovde i prijatelji si vjerojatno stekao i tamo. Jesam. I to prijatelje, s obzirom na to da Gent kao univerzitetski grad ima jedan značajan deo populacije, ne čini samo domicilno stanovništvo, nego i studenti. Tako da sam internacionalno student, imam već prijateljima, imam i Belgijance, odnosno Flamance, sa kojima sam radio. Dobro, u kojoj meri se tamo to sve razlikuje ili je društvo slično, da li vas interesuje, osim matematike, da li su neke druge stvari slične, kako ste provodili neko slobodno vreme? Dobro, to je sad nekako globalno vreme, tako da su interesovanja manje više
tu negde, bar što se tiče mladi ljudi, tako da taj deo manje više sličan što se tiče druženja. A što se tiče samog života u Belgiji, malo je drugačije nego u Srbiji, prosto inostranstvo je. Nije isto i zapadna Evropa, sama klima je drugačija, a drugačiji je sistem. Misliš kao klima, kao vremenske prilike? Da, vremenske prilike dobre. Su nešto drugačije nego kod nas, češće kišni period je dosta duži. O da, to nije. Da. Da, to je bila prilika gde i tvoji te posete u Belgiji, to smo videli. Da. Pa da, to oni su prijatelji, rođaci bili su u Belgiji, posetili su me i od doživlja i Belgije je značajno drugačiji ukoliko se dolazi kao turista, a drugačiji ukoliko se živi u Belgiji, a pogotovo je drugačiji ukoliko se dolazi kao radnik, odnosno kao student doktorskih studija. Tako ko da, se najbolje provede? Turisti svakako. Turisti svakako. To tako da je ovde kao student i kao neko ko je živeo, ko je 4 godine praktično živeo, ima nekog staža i bukvalno tamo u Belgiji. Imam prilike da se upoznam ondašnje, da kažem, život i takođe i one procedure, birokratija i tome slično. I to nije ti baš se učinilo najbolje? Drugačije je. Nemam neki vrednostni sud. Neke stvari prosto su od tačke A do tačke B, birokratska procedura je značajno jednostavnija nego kod nas. Ali prosto nekad je ta nostalgična osjećanja su intenzivnija, nekad su manje, nekad su naročito ispoljena, pogotovo u periodu kada nema sunca, kad se ne vidi sunce danima, ali to je sve prirodno. Da. Pa, da su ti ponudili možda tamo neku opciju da ostaneš sa nekim poslom koji ti se dopada i ispunjavate profesionalno, privatno, da li bi ostao? Pa da, pretpostavljam da da, ali zavisi od ponude, ali stvar je u tome što je nakon doktorskih studija, studenti doktorskih studija imaju u mnogome lakšu situaciju sa zaposlenjem, s obzirom na to da su oslobođeni plaćanja poreza, tako da je ovde za one koji su završili doktorske studije, stvari sa zaposlenjem ne stoje tako dobro. Ne stoje tako dobro, tako da nije bilo otvoreno mesto, nije bio konkurs otvoren, tako da, ali u svakom slučaju ja sam prilično bio zainteresovan da se vratim u Srbiju. Vidjet ćemo kako će se to odvijati. Dobro, vidjet ćemo kako će se to odvijati. Mi smo imali već jednu emisiju, kao što sam pomenula, pre 3 godine. I tada smo mnogo više razgovarali o matematici i tvom pozivu matematičara i šta te to opredelilo i motivisalo. Pa upućujemo naše gledalce da to vide na YouTube-u. Kao, oni su najbolji, tada se zvala emisija. I Đorđe Vučković mogu da čuju taj deo priče koji sada ne moramo da ponavljamo u tom smislu kako smo tada pričali. Da. Ali možemo samo da ukratko kažemo šta u stvari tebe motiviše i dalje i kako bi ti idealna situacija u kojoj sebe vidiš, na primjer, kroz jedno par godina, kako izgledala, na primjer? Pre nego što te budem pitala šta savjetuješ drugima. Dobro, to je sad što se tiče idealne situacije. Dobro, svesni smo da idealne situacije nema, ali mislim, približno onome što bi najviše žela. Približno je to da jednostavno i dalje uspevam da profitiram od onoga što znam i onog što volim da radim. A to je manje više kod matematičara. Te dve stvari su jednačine, dakle ono što znam i što volim da radim. Tako da mislim da volio bi da se i dalje da se bavim nastavnim procesom. S obzirom na iskustvo i s obzirom da sam to od uvek voleo. Od uvek sam voleo rad sa studentima, a što se tiče naučnog rada imam dosta ideja koje treba dovesti do realizacije i svi oni procesi koji praktično idu naporedo sa tim, to je dakle to izlaganje, prezentacija i to tome slično, volio bih prosto da nastavim ovo što sam do sada radio. I ovo što je van matematike, je književnost, interesovanje za književnost. Nismo pomenuli muziku, ali sećam se da ti je interesovala muzika i da si rekao da prati tvoj rad.
Pa prati, volim da slušam tokom rada, volim muziku, volim da pišem i volio bih da nastavim svakako sa pisanjem. Kažem, malo tematski homogenije stvari, pošto sada, dakle, kažemo, isto, opet imam dovoljno vremena da se tome posvetim, tako da se nadam da će i to biti realizovano neko skorije vreme. Kao neko ko je u 31. godini doktorirao, uradio mnogo u školi, bio uvek sjajan đak, sjajan student i uspeo da se bavio i drugim stvarima što ga interesuje. Kako bi ti savjetovao nekom ko je mlađi i ko se opredeljuje u životu šta će da radi, kako da to ostvari? Šta je najvažnije u tom putu ka ostvarenju nekog svog cilja, želje u poslu, u životu uopšte? Prvo treba da se identifikuješ šta je to što osoba o kojoj pričamo voli da radi. Ako identifikuje, onda je dosta bitno slušati sebe, u smislu slušati ono, imati neku unutrašnju motivaciju. Vrlo često spoljašnje motivacije, bar na početku, neće biti. Vrlo često neće biti, ako ništa drugo, neće biti adekvatne spoljašnje motivacije. I takođe, što se tiče okoline, moguće da neće biti naročito predusretljiva što se tiče toga, ali taj, vrlo često se dešava da ta unutrašnja motivacija i ta ljubav prema nečemu što se radi, da će uspeti da nadvlada sve to što je sputao. U idealnoj situaciji, ali baš zato govorimo o tome da praktično treba ići ka tome.